Zamislite ovo, vratili ste se iz prirode, iz parka, iz planine, iz dvorišta. Sve je bilo normalno i uveče pod tušem napipate nešto sitno na koži. Kad? To je krpelj. Najopasnije kod krpelja nije to što vam on pije krv. Najopasnije je to što njegov ubod ne boli, ne peče, ne svrbi odmah. Nekad može da se desi da danima ne znate da je on zakačen, a baš to vreme može biti presudno. Danas pričamo o lajmskoj bolesti, o krpeljima, pravilnom vađenju i generalno o simptomima koji mnogi promaše i o najvažnijim pravilima zaštite. Posebno obratite pažnju na onaj deo o osipu jer je to česta zabluda da ta lajmska bolest, od koje se svi plaše, uvek izgleda kao neka crvena meta na koži. Ne izgleda baš uvek tako. Zašto je krpelj tako podmukao? Znajte, krpelj prvo nije insekt. On pripada redu paukolikim zglavkarima. Znači, bliži je pauku nego komarcu. I ne skače sa drveta na čoveka kao što mnogi misle, najčešće čeka u nekoj travi, žbunju, lišću, pored staze, u šumama, dvorištima, na mestima gde je puno ljudi, da ima psa, mačaka, divljih životinja i tako dalje. Krpelj se zakači na kožu. I šta se dešava? On probije tim usnim delovima i počne da se hrani krvlju. Ali evo zašto ga ne osetite. Njegova pljuvačka sadrži supstance koji mogu da smanje osjećaj bola i samim tim da spreče zgrušavanje krvi i da omoguće da se on hrani satima pa čak i danima pre nego da vi primetite. Znajte, mnogo je bitno da uvek aktivno tražite krpelja posle boravka u prirodi, baš iz ovog razloga. Kada pričamo o lajmskoj bolesti, znajte da je to bakterijska infekcija. Veoma je važno. Ne znači da svaki krpelj nosi lajmsku bolest, takođe. I ne znači da svaki ubod krpelja automatski znači infekciju. Ako je krpelj zaražen, a ostane na koži dovoljno dugo i ako se ne ukloni pravilno i na vreme, znači ova dva faktora su jako bitna, rizik raste. Ali ovde ne pričamo o tome da biste se vi plašili prirode, ne, tamo posle. Priroda je ekstremno važna za vaše zdravlje, imunitet, raspoloženje, kretanje, nervni sistem, vitamin D i tako dalje. Ali u prirodu treba da idemo pametno, kao što na sunce idete isto pametno, tako ni u travu ne možete da idete, ej, idem. Znači, takođe, ako, ovo je, da kažem, možda i jedan od najvažnijih delova videa, ako nemate onaj karakterističan osip kao meta, crveni krug pa bledilo pa crven prsten, ne mora da znači da je ili nije to direktno lajmska bolest. Znači, to može da izgleda kod svakog, da kažem, drugačije, ne kao savršena meta. Može da bude samo crveno, može da bude samo okruglo, može da bude samo ovalno, onako da se malo izobličilo, onako obično da bude. Može se širiti danima, može biti toplo na dodir. Često to i nije toliko bolno za većinu ljudi, ali zato ponekad ljudi to zamene za ujed komaraca, alergiju, modricu, reakciju kože ili ujed pauka. Ali obratite pažnju. Ako se crvenilo širi iz dana u dan, naročito ako je veće od nekoliko centimetara, a ako ste bili već u travi, šumi, parku, selu, dvorištu, ili ste našli krpelje, to je razlog da se javite lekaru. Takođe, ne čekajte da se pojavi ta savršena meta, jer to nije uslov da bi 100% mi bili sigurni, to je lajmska bolest. Takođe, znajte, ponekad se desi da neko uradi test i bude negativan. Ovde ljudi izvade dan, dva nakon uboda i kažu, nema ništa. Problem je što testovi ponekad na lajmsku bolest traže antitela, a antitela ne mogu da se stvore istog dana, istog momenta. Imunom sistemu treba vreme i često se desi da u prvim nedeljama test može da bude negativan, čak i ako se infekcija razvila. Zato se lajmska bolest ne dijagnostikuje samo na papiru. Gleda se cela slika. Da li je bilo uboda krpelja? Da li ste bili na području gde ga ima? Da li se pojavio osip koji se širi? Da li imate temperaturu, malaksalost, bolove u mišićima, glavobolju, da li je leto ili proleće, da li vi imate simptome neke, tada treba ići kod lekara. A ako se bolest ne prepozna i ne leči na vreme, može da se desi kod nekih osoba otok i bol u zglobovima, naročito kolena, pa onda osjećaj trnjenja, bolovi koji se onako sele po telu, ukočen vrak, jake glavobolje, slabost jedne strane lica, takozvana facijalna paraliza, lupanje srca, preskakanje vrtoglavice i osjećaj kao da ćete se onesvestiti. Ovo ne pričam da bi vas plašio, zato treba da znate ove osnovne stvari, jer je najbolja zaštita prevencija. Ako vidite krpelja na koži, nemojte da čekate. Ako vi možete da uradite to pravilno i znate, ili neko zna, nemojte da čekate pa ne znam ja koliko sati da bi išli kod lekara. Jer, pazite, što je duže krpelj zakačen, to je veći rizik prenosa infekcije. Ali, pravilno vađenje je ključ. Znači, nemojte da se igrate, sad ima puno teorema spaljivanja, pa onda mazanje nekim uljima, vazelinom, alkoholom
i tako dalje, lak za nokte, da se, ne znam, on cedi, gnječi, da ga okrećete kao šraf i tako dalje. Znači, suština je, uzmete pincetu koji ima izuzetno tanak vrh, po mogućstvu onako malo i špicast, i uhvatite krpelja što bliže koži. Znači, ne za zadnji deo tela, nego što bliže mestu, čak malo tu možete da pristanete kožu da bi njega više uhvatili i povucite ravno, polako i stabilno, bez uvrtanja, bez cimanja, jer kad izađe, operite mesto sapunom i vodom i onda možete da radite dezinfekciju. Operite ruke, naravno, pre svega toga i da budu sterilne sve te stvari. Krpelja možete da stavite, na primjer, ako želite, u neku kesicu negde, ako želite da pokažete lekaru, ali mali deo tog usnog aparata, ako ostane u koži, nemojte da paničite i da kopate onako iglom do besvesti, možete malo da probate, čisto samo da, ako hoćete da izađe na prvu, drugu, ali ponekad i telo izbaci same te ostatke, a ako se to previše upalilo, crveno je i tako dalje, javite se lekaru, možda će vam dati neki antibiotik, ali, kažem, sve zavisi od situacije do situacije. Znači, kada se javite lekaru, ako dođe do toga, njemu ćete dati sve ove informacije koje sam rekao na početku, sve simptome koje imate, koje sam takođe rekao, i onda će vam biti i njemu će biti jasno da li je potreban ili nije antibiotik. Da znajte da nikako ne uzimate antibiotik na svoju ruku i na preporuku Perižike Mike, ne isključivo lekar. Takođe, mnogo je bitno da ne paničite. Bitno je da se onako radi na prevenciji. Znajte, kao što sam rekao, gde su krpelje. Ako već idete u neka područja, zato, držite se tipa sredine staze. Ne provlačite se kroz neku ekstremno visoku travu. Ne sedite direktno na travu bez prostirke. Ne ostavljajte takođe malu decu u visokoj travi. Ako imate dvorište, kosite ga redovno, uklanjate lišće, sklanjate gomile granja i tako dalje i napravite barijeru, da kažemo, između tipa šljunka gde se sedi, betona ili kako već i trave. Mnogo je bitno da znate da može da ga unesi neka životinja, u smislu pas i tako dalje, može biti na odeći, zato je bitno da uvek se obučete pametno. Ako znate gde idete, duge pantalone, duge rukavi, zatvorena obuća, čarape preko nogavica, ekstremno bitno, i svetlija odeća, zato što će vam biti prijatnije leti, a i on se lakše vidi. Proverite u smislu kada se presvučete vašu garderobu, istresite i odmah to da ide na pranje i nema veze ako izgledate vi smešno ovako onako, znajte da je pravilna obuća odeća ključ. Što se tiče preparata, svakako se izdvajaju, na primjer, DEET, zatim Picardini, pa onda IR3535, i imamo naravno i neke biopesticide, eterična ulja. Permetrin je interesantan zato što on može da se naprska onako odeća i obuća i generalno oprema. Ima varijanti koje mogu i malo bliže telu i tako dalje. Bitno je da može da pruži dugotrajnu zaštitu, ali imate i preparate koji se stavljaju na kožu, ako želite i to. Puno ljudi čuva psa, mačku i tako dalje, jer mogu da budu osetljivi na neke od ovih insekticida. Sledite uputstvo, nemojte ono što više to bolje da se prskate skoro pa da se ugušite od toga. Ne. Kada pričamo o repelentima koji su bitni i koji mogu da se stave na delove tela. Znači, nanosite uvek na izložene delove, da kažem, tu se fokusirajte. Vrat, ruke, zglobovi, a ako nosite, znači, kratke pantalonice, članak, taj deo potkolenice i nikako blizu očiju, nemojte na šake male dece, jer oni non stop to stavljaju u oči, guraju prste i u usta, nemojte gde je oštećena koža, nemojte da preterujete i bitno je da se istuširate kad se vratite kući, naravno. Takođe, najdosadniji deo, ali najbitniji je kada dođete kući, vi i vaši bližnji, kompletno se pregledate. Neke delove tela ne možete vi da vidite, ili ogledalce ako ste sami, ili neko drugi da vam pogleda, čisto da vidite, pravite razliku između, ponekad ljudi ne vide dobro, pa je bitno da pravite razliku između krpelja i mladeža, da ne krenete neki mladež da čačkate, ako niste sigurni, lupicu uzmite pa pogledajte ili slikajte pa uveličajte, nemojte, crno nešto malo ili tako nešto kopate i onda ispadne to mladež, možete napraviti problematiku. Što se tiče odeće, znači, lepo istresite na terasu, negde kroz prozor, sve jedno, i operite je. Vidite da imate neku rutinu sa psom ili mačkom, ako već ulaze unutra i spavaju u kući ili kako već, čisto na brzinu dok ih mazite, da možete onako brzinski da ih pregledate, naročito ako su svetli, bit će još lako. I onda ćete brzinski da osetite ako se nešto dešava. Imate one češljeve, one mazilice i svašta nešto šta može da pomogne. Takođe, imaju i onih bombonica za
pse, mačke, koji služe ne samo za krpelje i za ostale, pa i to, da kažem, dobra stvar. Takođe, da pomenem i hroničnu lajmsku bolest, jer ovo je često osetljiva tema. Znači, postoje ljudi i imamo, da kažem, sada sve veću pojavu gde imaju dugotrajne simptome, u smislu umor, bolove, probleme sa koncentracijom, osjećaj magle u glavi i tako dalje, i ti ljudi ne izmišljaju. Ima čak i realnih dijagnoza koje se poistovećuju sa ovim simptomima, ali kada pričamo o lajmskoj bolesti, znači ovde je suština da se sa lekarom radi potpuno sve. Znači, kod nekih osoba može da se desi da imunni odgovor, to zapaljenje ili oštećenje tkiva i infekcija nešto liči na lajmsku bolest ili kombinacija više različitih faktora. Zato dugotrajni antibiotici mesecima i mesecima nisu rutinsko rešenje, mogu biti opasni, osim ako je lekar isključivo tako rekao. Znači, ako se nešto dešava, tu je infektolog, reumatolog, neurolog po potrebi i da se isključe drugi uzroci, potencijalni u smislu. Da li je možda do anemije, do štitne žlezde, do autoimune bolesti, do dijabetesa, do drugih infekcija, do lekova, do sna, do depresije, do hroničnog umora. Ima puno, znači, opcija. Zato analize, konsultacije sa lekarom i bitno je, znači, da obratite pažnju na ove simptome koje sam rekao, šta se dešava i znajte da kada je crvena linija u smislu kada idete i javljate se lekaru. Takođe, ima po internetu raznoraznih nekih formula, tipa uzmu ljudi onaj špric prazan, pa onda prave vakum, pa nešto pokušavaju. Da kažem, držite se osnove, možda ono je najbolje kako rade u hitnoj, a to je znači da pincetom jednostavno to izvlače, malo se prebriše alkoholom, može i da utiče na krpelja, u smislu da ga, i da kažem, umrtvi, i da nakon toga se on izvuče i da se jednostavno samo sve to dezinfikuje, celo to područje. Pišite mi u komentarima kakva su vaše iskustva, da li imate neki dobar recept koji je vama pomogao, način na koji ste izvlačili krpelje. Hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od narednih klipova.